sam sve stopila s ovim stolicama, isto Mihaljinče koji boje ovi stolica. Ako se pitate zašto sam na njima, sada ćete i videti, jer ovo što sada vidite, to u životu niste videli. Magija samo takva. Naime, o čemu se radi? Ona je jedna simpatična igra sa stolicama, bolje to da rade veliki nego mlađi, bar ne bez nadzora nečijeg. Zabave radi, nema nijedan drugi cilj, niti smisao, niti razlog postojanja. Tako da, hajde malo da se zabavimo. Djevojke moje drage, imali 4 kandidatkinje, dobrovoljca, 4, daćete. Hajde. Devojke, sedite, sve samo ću da vam objasnim kako. Ovako, vi sedite prema meni i sada sve na istu stranu. Kao u voziću, tako. Ti dođi ovde. Tako i ovako. Može? Sad, dobro me pažljivo slušajte. Na ivicu stolice skroz se povucite. Znate šta radimo? Ne. Ne? Jel vas zanima? Da. Imate poverenje u mene? Vrlo. Imamo. Onako. Dobro, onako. Sad ovako, polako ćete spustiti glavu, ti njoj na krilo, lagano. Ti spusti tamo na krilo, njoj. Dođi, ovdje spusti i ti tamo. Tako. U redu? U redu. E sada, budite zapete kao puške. Stegnite se. Može? Ali ja sad izlačim stolicu. Stegni guzu, može? Drž se. Drž se, ajmo. Drž se ti, stegni se, stegni, stegni. Stegni se, ajde, ajde, ajde. Drž se, gde si pošla? Ajmo, ajmo, ajmo. I ti. Opa! Sad možete malo da hodate na ovamo, pomalo se poverajte. Hajde, hajde, polako, polako. Jeste li ikada mislila da ovo možete? Zanimljivo bilo. Čiri mu, čiri ba. Kakav sam mađio. Super.